Prvo bih da pohvalim utakmicu, bila je jedna prava, prvenstvena utakmica, puna duela, mislim da je sve prštalo na terenu. Mi smo jako dobro ušli u utakmicu, prvi pola sata, pobeli 2-0, posle toga smo se malo, možda i rezultatski, povukli nazad, gde nas je napredak pritisnuo i uspio da izjednači do kraja prvog poluvremena u tom 47. minutu. Mislim da je zadnji minut bio nadoknade, gde je izjednačio i uveo u neizvestnost to drugo poluvreme. Drugo poluvreme, ista slika, napredak je napadao. Mi smo pokušavali da odbranimo rezultat, posle smo malo i osvežili promenama igrača i ono što najvažnije za nas da smo ostvarili 3 boda i u ovoj borbi za opstanak nama mnogo važnih. Okrećemo se utakmice protiv Javora kod kuće. Kolegi, puno sreće u daljem toku prvenstva. Mislim da je ekipa Napretka jedna prava ekipa i mislim da mi neće imati problema da ostanu u ligi. Oni su, ja mislim, sigurno obezbedili opstanak. Vidi se kvalitet te ekipe, stvarno drugo poluvreme i prvo tu zadnjih tih 15 minuta smo se jako pritisli, imali smo mnogo problema u toj defanzivi, ali smo uspeli, što kaže, kroz karakter igrača da izvučemo. Imao sam opet problema, povredi mi se igrač na zagrevanju, morao sam i to da, zamenu da izvršim pre samo početka utakmice, ali još jednom mojim momcima isto da čestitam na karakteru i na ovoj pobedi na ova 3 boda. Pa kao što je kolega rekao, prvi 25 minuta od neke prevelike želje da bismo što pre dali go, kako bismo otklonili neke sumnje koje su se pričali pre današnju utakmicu i vidi se da je pritisak igrača bio veliki i imali smo mnogo velika rastojanja i ono što smo znali, ekipa Radničkog stvarno ima dobar potencijal, odlično su izgledali prvi 25 minuta i mogu kažem da su negde zasluženo poveli. Onda smo uspeli da napravimo reakciju, smanjili smo rezultat, drugo poluvreme bila totalna inicijativa, nismo iskoristili nijednu i tu šansu. Ali kažem, osim tih šansi, meni je veći utisak crveni karton Kneževiću. Sve razumem, sve mogu da opravdam, ali zašto dečku od 20 godina koji prvi put igra Superligu, koga su ponele emocije u nekom trenutku da dobije direktan crveni karton i da ga surovo kažnjavamo, naročito sad u nekom trenutku gde smo planirali da damo mlađima šansu. Meni je iskreno da budem kao neko ko radi prvenstveno sa igračima i specifično to sa mlađima, meni je samo to najgori utisak svega toga što je dečko možda nešto rekao, možda nije rekao, ali smatram da u ovoj utakmici sa svim dešavanjima ne prestroga crveni karton, nego apsolutno mislim i krajnje nekorektno, ali kažem opet, to ne umanjuje njihovu pobedu od kolege Radničkog, ja njima čestitam, stvarno, oni su iskoristili svoje šanse gde smo mi stajali mnogo velika rastojanja u liniji odbrane, ali posle kad smo se konsolidovali, propustiti toliko šansi, bilo je tu nekih par spornih situacija, neću sad ništa da pričam ko je u pravu, vruć sam glave i nemam pravo da uopšte to komentarišem, niti ću ikad to da komentarišem, ali samo mi je najgruplji utisak, to je crveni karton Kneževiću i ne mogu to da prihvatim kao neko ko je u sportu i ko se bavi sa mlađim i sa starim igračima, prestrogo utrivanje autoriteta mladim igračima.